Medicinske sestre čine 2/3 zaposlenih u sistemu zdravstvene zaštite i prema podacima Svetske zdravstvene organizacije pružaju gotovo 70% usluga. Po bolnicama i domovima zdravlja širom Srbije trenutno radi oko 85.000 medicinskih sestara i tehničara, a najvrednije u Nišu tradicionalno su nagrađene priznanjima srebrnim i zlatnim vilama koje dodeljuje Nacionalna asocijacija Udruženja zdravstvenih radnika Srbije. Ove nagrade koje mi danas dobijemo daju još više podstreka za dalji rad, za nešto što ćemo mi preneti našim mlađim koleginicama koje će, nadamo se, takođe u nekim budućim godinama dobijati nagrade. Priznanja svedoče da su medicinske sestre radile najmanje 2 godine na sebi i time pokazale spremnost da unaprede svoju profesiju, kaže predsednica Izvršnog odbora Komore medicinskih sestara i tehničara Dušanka Stanković. I ne može se ostati na ono znanje koje smo stekli u školi, nego moramo kroz rad radimo, znači, i stručan deo i komunikaciju. Mnogo nam je bitna komunikacija, vi čujete da stalno ima neke pritužbe na sestre, nisu baš tako sestre sve loše. Predsednik Udruženja medicinskih sestara u Nišu, Nebojša Vacić, kaže da su samo prošle godine za njih održane 104 edukacije, 14 online radionica i 2 kongresa kako bi zdravstvena zaštita bila još bolja. Svom ovom edukacijom koju radimo, podižemo samo znanje samih naših koleginica i time dižemo nivo zdravstvene zaštite i uvek je to bolje za pacijenta kada medicinska sestra, kada zdravstveni tehničar zna svoj deo posla i kada je upoznat sa samom bolešću i onim kako treba da postupa sa njom. Ministarstvo zdravlja u narednom periodu sprovešće reforme koje bi trebalo da unaprede položaj medicinskih sestara i tehničara u našoj zemlji, kaže direktor komore Dragan Šašić. Žalosno je ovo sad što se dešava, ova elementarna nepogoda koja će sigurno odvući jedan deo i finansija, a normalno i rada koje imamo. A ja sam već uputio predsedniku upravnog odbora komore za hitno zakazivanje sastanka upravnog odbora naše komore, gde ćemo jedna značajna finansijska sredstva opredeliti prema našim koleginicama i kolegama koji su nažalost imali tu nesreću da im kuće budu oštećene u toku ove poplave. Podsetimo, posao medicinske sestre u Evropi je visoko rangiran i po nekim pokazateljima je na 4. ili 5. mestu poželjnih zanimanja. Kod nas su pozicije dosta niže. Istovremeno, obrazovanje iz ove oblasti u Srbiji nije u skladu sa evropskim standardima, pa zdravstveni tehničari ne mogu da rade u inostranstvu.